Evo nas kod baka Ilinke. Prošle godine u ovo vrijeme bio je deda Peka, to jest Petar, i rekao je da je ovo ruzmarin. Bako, nije ruzmarin, nego šta? Lavanda. A, znači lavanda. I to nas je dosta kritikovalo, pisalo, kaže kako možeš pričati o ruzmarinu kada je lavanda. Zašto nam služi lavanda sve? Pa služi za čajeve i za... Sam slušao neke na televiziji, čak i sapune ove medicinske prave od nje. Od nje, da. A ono za moljce, šta se tu deša? Tu se kao isto cvet malo... Pa da, pa kao baci se malo grančica. Da. I onda moljac neće da ide. Kao moljac bježi. Kao bježe i komarci. Da, to smo isto, to sam čitao. I pišu ljudi da kao i za komarca da je dobro ovaj, da sa te strane. Ali dobro, bar smo razjasnili, znači nije ruzmarin nego je lavanda. Nego je lavanda. I to baš je lepo, onako lep cvet, ima lep sve. Miris. Lepi miris.